Tanja. Isto svaka čast. Tanja je meni ovdje jedna stvarno od dražih osoba s kojom nažalost ne provodim nešto mnogo vremena, ali ona zna da je ona meni itekako draga, pretalentovana žena, prepametna žena. Kija isto stvarno me oduševila zato što nisam znala da toliko dobro izgleda na TV-u. Stvarno je rekla sam i malo danas da ja sam, nemam problem bilo kome da kažem ovdje kada mislim nešto lepo, da je kamera obožava i treba da se bavi nekim javnim poslom, to sam mi sad i rekla. Tako da svaka čast za vas, zaslužile ste pobedu. Ko je bio još? Kija isto stvarno me oduševila zato što nisam znala da toliko dobro izgleda na TV-u. Stvarno je rekla sam i malo danas da ja sam, nemam problem bilo kome da kažem ovdje kada mislim nešto lepo, da je kamera obožava i treba da se bavi nekim javnim poslom, to sam mi sad i rekla. Tako da svaka čast za vas, pretalentovana žena, prepametna žena. Kija isto stvarno me oduševila zato što nisam znala da toliko dobro izgleda na TV-u. Stvarno je rekla sam i malo danas da ja sam, nemam problem bilo kome da kažem ovdje kada mislim nešto lepo.